Srđan Šaper, osnivač INDF grupe, vodeće kompanije za pružanje usluga u oblasti tržišnih komunikacija koja uspešno posluje u 12 zemalja Južne i Severne Evrope. Višedecenijskim iskustvom u advertisingu doprineo je razvoju mnogih domaćih i regionalnih brendova. Pre ulaska u svet marketinga bavio se muzikom, filmom i režiranjem TV spotova. Dobitnik je brojnih domaćih i regionalnih nagrada i priznanja za svoj rad. Ide sad. Dobro jutro, hvala vam što ste ovde. Moram da malo kritikujem organizaciju koja me zadržala do 3:30-4 noćas, tako da za razliku od Jorga, i ja sam hteo da se javim iz sobe, ali nismo uspeli da uspostavimo liniju. Moja prezentacija je malo staromodna, ja bih rekao, neće biti nekih spotova, više ću ja nešto ovde da pričam, tako da nadam se da će vam biti zanimljivo. Da, ovo je brief koji sam dobio, kako sam izmislio marketing. Mislio sam da u našem poslu, kad se dobije brief, onda se na njega uvek i odgovori, ne dovodi se u pitanje, ali se malo promeni nešto tako da vam više odgovore. Ja sam mislio da je, ja nisam izmislio marketing, nisam ni znao šta je ovu stvari naručilac ovog briefa hteo da kaže ovim tačno. Ja sam ga malo promenio, tako da sam stavio kako sam izmislio sebe. Mislim da je to nešto što mogu tačnije da vam ispričam, odnosno da kažem na koji način mislim da su stvari koje sam u životu radio uticale na to kako sam poslovao, ajde tako da kažem, ili kako sam radio u marketingu i iz druge strane kako je marketing u stvari uticao na mene. Mislim da je, ajde da kažem tako, posao koji se nekad zvao advertising, reklame, sad komunikacije, sve ostao jedna izuzetno interesantna stvar, jer ako je nešto, why not, mislim da je to u ovom poslu, zato što ste tu sve vreme okruženi i ljudima, i idejama, i inovacijama, i realizacijama tih inovacija i onda jednostavno govoreći zapravo sve je moguće. Tako da, kad počnete da pravite neku prezentaciju, u našem poslu uvek morate razmislite kakav je format. Ja sam se opredelio da taj format bude jednostavan. Mislio sam, ajde da uzmem azbuku pa da poređam po slovima azbuke razne pojmove koji mislim da su bitni i relevantni za ovo što hoću da vam kažem. I da prođemo kroz to i da na kraju krajeva i tako i vi znate kad se ova prezentacija završava, kako idete ka š, mislim, bit će jasno da se približavamo kraju. A, agencija je za mene, ja sam čovjek zapravo iz agencije, ajde da kažem, nisam iz marketinga, radio sam razne kampanje, pravio sam različite stvari, ali suštinski govoreći, ja sam vodio agenciju. I to je nešto o čemu mogu da vam pričam, zato što se taj posao kroz godine, kako ovde rečeno, ovo je najviše decenijske, što zvuči malo ovako, ne znam, strašno, ali svejedno tako zvuči, tako jeste, taj se posao prilično promenio. I agencija danas izgleda drugačije. Ovde na slici vidite Sikstinsku kapelu. Zašto je baš to tako? Zato što smo mi svi koji smo ulazili ovaj posao 80. i 90. godine, evo vidim Mišu Lukića ovde, on će, mislim, moći to dobro da posvedoči, mislili da se bavimo jednim suštinski renesansnim poslom, zapravo da ulazimo u posao u kome ćemo moći različite talente i različite mogućnosti nekako da povežemo i da napravimo od toga stvar koja funkcioniše za naše klijente. A s druge strane, ovde je crkva i mi smo mislili ulaziti u agenciju 90-ih da ulazimo na neki način u crkvu. To je bila apsolutno naša religija. Agencija tih godina je bila jedna centrifugalna stvar. Znači imali ste jedan prostor u kojoj dolaze različiti ljudi sa različitim talentima, uđu unutra, tu naprave neki miš-meš, klijent dođe, naruči nešto i vi odatle izlazite sa velikom idejom ili malom idejom, svejedno. U svakom slučaju izlazite sa nečim što treba da objasnite da je najbolje i da će moći najbolje da funkcioniše u odnosu na brief koji ste dobili. Šta ja znam, to je agencija kako je postala, ta centrifugalna agencija postoji i danas, ali ja mislim da će agencija budućnosti biti više ovakva, izgledat će kao jedna košnica u stvari u kojoj imate ove male pčelice što su timovi kreativnih ljudi koji zapravo naoruženi znanjem koji dobiju unutra, znači koje potiče od neke matice koja je jedna, kako da kažem, suma svega onoga što mislite, znate, možete i tako dalje. Te pčele lete okolo, pronalaze zapravo kome treba
neka poslovna pomoć i zapravo oni je sami njima donose. Hoću da kažem, agencija budućnosti neće biti okrenuta unutra, tako da klijent dolazi od vas nešto naručuje, nego ćete vi biti neko ko traži u stvari poslovne mogućnosti. I tražite mogućnosti kao što vi, ja ću izbjegavati da pričam o digitalnom svetu danas, jer mislim da se o tome toliko govori da prosto ću to da preskočim, ali pošto je svet postao jedan, te će mogućnosti biti u celom svetu zapravo. Imaćete agenciju koja je ovde na Mokroj Gori, a radite za celi svet. I mislim da je to zapravo ono što je već počelo i mislim da svi vi to jako dobro vidite u onome što radite. I mislim da je to ključni why not, zašto ne bismo mi odavde funkcionisali u celom svetu. Ali, da bismo mogli da funkcionišemo u svetu, moramo da zapošljavamo prave ljude. Ja sam hteo ovde, kroz ovu prezentaciju, mislim da kažem nekoliko ideja o tome kakvi treba da budu ljudi koji rade u agencijama, da ljudi koji se bave marketingom, ljudi sa kojima vi zapravo saobraćate. I prva stvar koja mi na pamet pala i zapravo koja mislim da je ključna, da to moraju da budu ljudi koji su vedri. To je jedna divna srpska reč, vedrina, meni mnogo lepše nego optimizam. Optimizam je nekako odnos prema budućnosti, a vedrina je, ovdje na slici, ne znam, se vidi nebo, podsjeća me na ono vedro čelo, znači da su to ljudi koji zapravo donose radost i dobro raspoloženje svuda gde se pojave. Tako da čekajte, vidim vas, da li ste dobro raspoloženi, radosni, ok. To su ljudi koji zapravo, jer ovaj posao kojim se mi bavimo, je posao velikih promjena. Znači, uspjesi su brzi, ali kratko traju. Neuspjesi su još češći, ali isto tako kratko traju. Sujete su velike, jer se radi o kreativnosti, tu se, znači, sukobljavaju ideje. Samim tim, vi morate da budete neko koji je u stanju da prođe kroz to uzbrkano more vedro i da tu vedrinu prenesete na sve ljude sa kojima sarađujete. Još jedna stvar, ja sam godinama oblepio prosto svaki prostor gde sam radio jednom izrekom, sada se malo ipak poslužim ovim, jednom izrekom čuvenog nemačkog pesnika Friedricha Hölderlina, koja glasi gde je opasnost, tu raste i spasonost. To je iz njegove pesme Patmos, koja je napisana početkom 19. veka i koja kaže, ako se dobro sećam, čudane prevode, ili lep, bliz je i teško do kući Bog, ali gde je opasnost, tu raste i spasonosno. Taj Bog, to uvijek sam doživljavao kao svet ideja koja je tu uvijek oko nas blizu, ali naravno teško do kući, mi moramo da se potrudimo da od toga dođemo. A ovo sam uvijek shvatao kao u stvari da mi sve vreme moramo da idemo u susret izazovima, to su opasnosti, jer kad se suočimo s njima, onda ne rešavamo samo taj konkretan problem, nego i uzrok tog problema. I onda stalno redefinišemo svet u kome se nalazimo i stalno zapravo imamo mogućnost da ono što radimo bude na neki način bolje. E sad, ono što je danas u tom svetu komplikovano jeste što vi sve više bivate usmereni preko raznih search optimizatora i u izboru knjiga i u izboru događaja i izboru ljudi koji ćete na kraju krajeva videti na one koji vam iz prethodnog iskustva onome ko vas srču izgledaju da su vam u stvari potrebni. Drugim rečima, smanjuje se mogućnost slučajnog susreta. I ja sam prosto htio da vam kažem da obratite pažnju na nešto važno, a to je na slučajan izbor. Slučajan izbor i ljudi i događaja je onaj koji vam daju u stvari najveću mogućnost da dođete do dobrih ideja i da te ideje u životu realizujete. Ovde na slici je moj razred iz 8. Beogradske sada 3. gimnazije. Ja sam ispod DR, na primer, a ovo su sve divni ljudi koji sam tada upoznao i sa kojima sam nešto u životu radio. Ovo je čovjek ovde desno dole, Vlada Divljan, s kojim sam kasnije napravio band Idoli, koji je postao početkom 80. godina, pre 40. godina. I to je znači nastalo jer sam njega upoznao u razredu. Drugim rečima, slučajna drugarstva i poznanstva su ono što ja mislim da je suštinski prostor u kome nešto što svi treba u stvari da negujemo, jer je slučajan susret nešto što vam daje mogućnost da doznate nešto što vam do tada uopšte nije pao na pamet. Tako da prosto vas pozivam da što više se družite sa ljudima koji nisu iz vaše profesije, ako se bavite marketingom, pogotovo, pošto ljudi iz marketinga mogu da budu malo i dosadni, znači da se sve vreme družite da budete okruženi ljudima koji su drugačiji. E sad, i mislim još jedna stvar koja je jako važna, jeste da svako od nas mora uvek da bude i neprestano da bude đak. Drugim rečima, da stalno nešto
želi novo da sazna. Znači, đak je po meni neko ko je pomalo naivan, onako otvorenih očiju gleda na stvari, uvek je suočen sa nekim pitanjima koja ga muče, zašto ovo, zašto ono, i ko zapravo ceo uvek život gleda kao priliku da nešto novo sazna ili da nešto novo nauči. Nekad davno čitao sam jednu knjigu ruskog filozofa Lava Šestova, gde je citirao Niča, koji je rekao: pokažite mi sudiju ili nađite mi sudiju koji će pre svega samog sebe da osudi. S drugim rečima, to je jedan paradoks da vi, mene to jako onako pogodilo i razmišljao sam kakav je to u stvari paradoks u životu, da morate suštinski da onim čime se bavite pre svega sebe samog verifikujete. Taj paradoks mi se čini da je ovde važan, da najbolji učitelj zapravo na kraju postaje onaj ko želi da uvek ostane đak. I ja vam to predlažem, da uvek ostanete đaci. Why not? Moj život, evo sad da se, sad, pošto ovo lična stvar, kažem nešto o sebi, ja sam se bavio različitim stvarima u životu, bio sam, studirao sam medicinu, završio sam kao na FDU, diplomirao sam režiju, bavio sam se ovim spotovima, onda sam imao muzički band, onda sam ušao u marketing, bavio sam se i političkim marketingom, još malo i zalutao u politiku pre 10 godina, osnovao sam galeriju pre nekog godina, mislim, drugim rečima, bavio sam se različitim stvarima. I često me ljudi pitao, u stvari, šta si ti, kako te potpišemo? Sad ja obično ne znam odgovor na to, pošto mi se i ne čini da je taj odgovor mnogo važan, jer mislim da svako od nas je ono što jeste zapravo i da zanimanje je nešto što je etapno. U jednom trenutku ćete biti jedno, u drugom trenutku ćete biti drugo, i da je to, kako da kažem, why not naših života, jeste to da iz svake etape nešto novo naučimo i da prenesemo u drugo, i da svaki put kad je Jorg je to malo pre rekao, pomislimo da je nešto nemoguće, da u stvari uradimo to i da to kasnije shvatimo da uopšte nije bilo nemoguće. Prvo sam mislio da ova prezentacija bude šta sam sve želeo da uradim, a nisam uradio ili nisam još uradio, onda sam shvatio da tih stvari ima toliko mnogo da u stvari bi bilo malo i glupo da pričamo o njima, jer ima ih mnogo na privatnom planu, na profesionalnom planu. Nisam napravio, na primjer, takvu agenciju kakvu sam malo propisao, koja bi bila kao neka košnica gde ljudi dolaze po svo znanje ovog sveta. Nisam mnoge stvari uradio, nisam pročitao nikad Odiseju, nisam izdao knjigu poezije, volao sam, nisam se bavio pravima životinja, mislio sam da je to nešto što je dobra stvar. Nisam mnogo stvari dao društvu koje sam mislio da treba da dam. Ali sam na kraju shvatio da svako od nas ipak treba da živi u onoj izreci carpe diem, znači da se posveti tom danu, da učini najbolje nešto u tom danu. Evo ja, kao što se ja sad trudim ovde u ranu zoru u 11 sati da budem relativno zanimljiv u ovom predavanju. I da onda ostalo će neko drugi već da uradi, a mislim da mi treba da se potrudimo sa ovim why not pitanjem, da od svakog dana napravimo taj why not i da svaki dan kažemo sebi: zašto ne bih danas, kad sam već imao tu sreću i kad sam već imao tu, ajde da kažem, priliku koju mnogi nemaju da sam živ i zdrav, zašto ne bih nešto uradio nemoguće. Druga stvar, pored vedrine, mislim, koja treba sve da nas krasi kad se bavimo ovim, ovo je na slici Galilej, jeste znatiželja, jer mislim da je to, ako tako mogu da kažem, osnovni prostor u kome ljudi poput nas treba da postoje. U tom prostoru znatiželje, gde stalno nešto novo tražite. Malo sam pogledao se juče odakle ta reč dolazi, na latinskom se zove curiosum, dolazi od reči cura, što znači brinuti o nečemu. Znači, znatiželja je u stvari briga da vi zapravo nešto uradite tako da te stvari koje pronalazite počnu da izgledaju i same sebi drugačijim. Znači, znatiželja je početak, po meni, svega, i na znatiželji suštinski nastaje ono što je, ajde da kažem, reč kojom se svi mi bavimo u ovom poslu. Evo, ja već u ovoj agenciji 25 godina, to je ideja. Ideja je nešto što nas sve okružuje, ideja nastaje iz kreativnosti. Svi ljudi koji se bave ovim poslom, svi mi ovde smo kreativni, svi imamo ideje, samo treba da ih uvijek prepoznamo da li su tačne. Mi u našoj agenciji ove godine slavimo 25 godina postojanja, napravili smo ovaj slogan
ideja je ljubav, zato što je i ljubav ideja, a ideja je ljubav i mislim da imamo 25 godina te ljubavi koje nas povezuje. Kad sam vidio ovu šibicu sa srcem, pao mi na pamet jedan divan stih Osipa Mendeštama koji glasi tako se osjeća da kaže i šibica bi me mogla ogrejati. Ali to će da kaže da i šibica koja je mala jedna stvar koja može da stvori u stvari ideju koja može da ogreje ceo svet. Tako da mislim da je biti okružen idejama znači biti okružen suštinski ljubavi za ono što je kreativno, za ono što je u životu novo. E sad, kako se rađaju ideje? One nastaju samo zato što smo mi okruženi kreativnim ljudima i to je vrlo važno da prosto čovjek misli da je kreativnost, ovo što sam malo pre rekao, delo svih. Okruženi smo, tako da kažem, jednim oblakom razmišljanja, dobijamo različite inpute, imamo zadatak da nešto smislimo, ne možemo to smislimo, nosimo to u sebi, svi smo to iskusili, inkubiramo, stalno se vraćamo na to. Ideje, i ako mislite da neće doći, uvek doći. Ako se bavite njima, ako ih držite negde u posvesti da do njih treba dođete, jednog dana to se desi. Sad imam jedan jedini spot koji ću vam pustiti, a vidjet ćete i zašto. Di ti je auto, kume? Od dede, 13 stari placa. A od strice, strice, strice? Spavaća soba. A od kuma... televizor. I? Kum nije dugme. Izvodim ključeve svog auta. Uuu, lave. I? Auto. A cela svadba. To, kume! Ili jesi, ili nisi. Lav. Lav pivo. Čim kupiš novi auto, odmah se ženim. Prepostavljam da ste, ako niste, ovo je bio spot koji ste pre jedno 15 godina je bio na televiziji i stavio sam ga ovde samo zato što sam, mi smo posle pravili neku analizu, on je iz nekog razloga, a razlozi su uvek tajanstveni, postao ekstremno popularan u to vreme i mi smo videli da ta izjava a od kuma ili to kume, videli smo je posle u preko 15.000 različitih tekstova, naslova i tako dalje. Time sam onda shvatio da zapravo ovo čime se bavimo, znači posao kojim se bavimo, pored toga što rešava neke probleme naših klijenata, ima zapravo ogromnu društvenu moć. I da prosto u posljednje vreme razmišljamo o tome kako svi mi zajedno kad to radimo, da iskoristimo zapravo tu moć za neki boljitak društva. I mislim da je to ono u čemu stalno treba da mislimo. Kako da ovaj posao bude dobar i za nas i za naše klijente, ali kako bude dobro za ceo društvo. Jer ako to kume ili od kuma ovo i ono postane jedna fraza koja je deo prosto postala srpskog jezika u međuvremenu, to znači u stvari da jedna mala stvar može da pokrene jednu ozbiljnu lavinu i da u tom smislu treba da budemo vrlo svesni uticaja koje ovo što radimo ima na svet oko nas. U nastavku toga, Dostojevski je rekao, ovo lepota će spasiti svet, naravno u grčkom jeziku, u starom grčkom jeziku, reč kalos znači i lepota, i fizička lepota, ali i duhovna lepota, u stvari znači i dobrota. Znači lepota i dobrota su u stvari jedna povezana stvar. Prema tome, sve što radimo, po mom mišljenju, treba da bude, a imamo za to priliku u poslu kojim se bavimo, od reči do slike, treba da bude lepo, jer lepota, makar u malim stvarima, čini svet harmoničnijim i boljim mestom i mislim da treba stvarno se potrudimo da u svakom produktu koji napravimo lepota ima svoje, da lepota bude nešto što nas zapravo nosi i što prezentujemo svetu. I naravno, naš slogan u našoj kompaniji je ljudi, snaga ljudi. Zašto snaga ljudi? Zato što mislim da su ljudi, zapravo i ljudi sa kojima radimo i ljudi kojima se obraćamo, u stvari poenta zbog čega smo uopšte u ovom poslu. Znači, ljudi su neko ko nosi ideju, ko nosi
ono čime se mi bavimo, mi ne postojimo u agencijama izvan ljudi. Mi nemamo nikakvu drugu, u stvari, težinu, nemamo nikakvu drugi smisao, osim da svet oko sebe, koji je okružen oko nas u firmi u kojima radimo, učinimo boljim, da ljude učinimo srećnim i iz te sreće da napravimo nešto što čini i ceo svet srećnim. Less is more. Ja sam uvek nekako verovao da je jednostavnost u svemu suština dobre poruke. Kao što je ovde zrno je malo, ali u sebi sadrži informaciju koja u stvari napravi ceo drvo i celu stabljiku. Tako i mi u našoj poruci treba da budemo vrlo jednostavni, jer je u tome lepota i u tome je smisla onoga što hoćemo da kažemo. A ta jednostavnost onda će u stvari stvoriti priču koju svako od nas vidi na ovaj ili onaj način. U arhitekturi, u muzici, umetnosti, u literaturi uvek je ono što je malo suštinski moćnije nego ono što je veliko. Tako da mislim da moje iskustvo posle ovih svih godina negde bi mi reklo da jedna marketinška poruka uvek treba da bude jednostavna, jer je u toj jednostavnosti u stvari, jer jednostavnosti čini razumljivom svima, a ako je ona komplikovana, složena, velika, barokna, onda to znači zapravo da smo promašili onu poruku koju smo hteli da kažemo, koja je sadržana u ovom zrnu minimalne informacije, a maksimalnog učinka. I ono što je Jorg, ovaj prijatelj koji je bio iz Publicisa, govorio, mislim da je ova reč, bar za mene, vrlo važna. Ona ima u sebi prvo ova dva slova ne, jer ste u svetu u kome živite stalno okruženi sa ljudima kojima je ne prva reakcija. Kažete, možemo da uradimo ovo i kažemo ne. Jer možda ne može, nije se tako nikad radilo. Ljudi su prosto skloni da odbijaju ideje i da misle da je u stvari nešto što ne može da se uradi u stvari jedino pravo rešenje. Međutim, kad se to prevazićete, shvatite da je u stvari sve što je nemoguće, moguće. I da smo mi u ovom poslu, u misiji, kao što je lepo rekao moj ovaj predgovornik, da nemoguće na kraju svakog dana učinimo mogućim. I da je to u stvari lepota ovog posla što sve ono što izgledalo nemoguće juče, danas izgleda moguće, a sutra izgleda da je nešto što je bilo u stvari vrlo obično i što svako nas može da dosegne. I lepota našeg posla je u stvari u tome, što, pošto je brz, da to što je nemoguće svakog dana postaje moguće. Vi vrlo često prolazite kroz te granice između onoga što je jeste ostvarljivo ili što nije. Na sledećem slajdu ovde nalazi se ulica pored koje sam ja odrastao u Beogradu i živeo celog života. Stavio sam je ovde zato što na neki način svako od nas mora da bude vezan za mesto odakle dolazi. Upravo zato što snaga svih nas nije u svemu ono što smo videli, nije u svemu ono što smo doživjeli, nego je pre svega u svemu onome što možemo da izmaštamo. Meni je, još kad sam bio klinac, bilo nevjerovatno kako mi u svojoj glavi možemo da zamislimo ceo kosmos koji je bezgraničan, a mi ipak možemo da ga zamislimo. Na taj način mislim da je mašta koja suštinski nije važna, za maštu nije važno ni gde ste, ni s kim ste, ni kako ste, važno je samo da možete da zažmurite i da vidite ceo svet. I mislim da je ta mašta u stvari početak svog stvaralaštva. Kant je celog života živio u Kenigsbergu, nije nigde mrdno, ja sam mrdno iz Njegoša, evo, na razna mesta, mada ne toliko koliko sam voleo, ali suštinski mislim da to kad zažmurimo i to što možemo da vidimo i više nego što je svet, mislim da je to u stvari naša velika ljudska snaga i da je to ono što nas čini u stvari stvaralcima. E sad, mislim, drago mi da o ovome nešto kažem ovde, na Mokroj Gori, jer ona primer onoga što je održivost, mislim da je vrlo važno da razumemo da održivost znači suštinski znači mogućnost da se razvijamo, ali da taj razvoj bude u onoj meri postavljen da ne ugrozi samo naše postojanje. Pitanje održivosti i odgovornosti postaje ključno pitanje današnjice i kad je u pitanju naravno ekologija i klimatske promjene i svakodnevni život. I mislim, mi moramo da budemo svesni, evo sad malo pre smo imali prezentaciju gde je Burger King bio jedan od ključnih brendova, da zapravo konzumerizam i velika potrošnja
a mi sami u marketingu tome doprinosimo, jedan od velikih razloga zapravo što se svet nalazi u krizi. To je nešto u što treba da pogledamo i da kažemo sebi, ok, kako da funkcionišemo u buduće tako da svet i dalje ostane potrošačko društvo, ali odgovorno potrošačko društvo, društvo koje može da samog sebe negde učini da se razvija, a da ne ugrozi svoje postojanje. Mi kao ljudi koji se bavimo marketingom moramo da učinimo, da se suočimo sa tim, da proizvodimo i jako mnogo štete i da sami sebe pre svega suočimo sa tim i kažemo sebi kako da tu štetu smanjimo, a da ovaj divni posao koji radimo i dalje bude, što bi rekao, dosite na polzu i na zadovoljstvo svima. Meni je lično, to je sad mala digresija, uvek poezija bila nešto što me negde u životu vodilo i to što sam prosto hteo vama da isto predložim da pišete poeziju i da prevodite poeziju. Mislim da je to dobar način da o životu razmišljate koncizno, svedeno, da metafore do kojih dolazite budu samo vaše. Poezija je nešto što, ja mislim, je vrhunac umetnosti, a internet je danas dopustio da svako može da se bavi izdavanjem poezije. Mislim da je prosto to nešto što vas pozivam da radite. Branko Miljković je to nekada lepo rekao, poeziju će jednog dana svi pisati i to mislim da jeste poenta, zato što je poezija vrhunski izraz lepote. Različitost je naravno nešto što o čemu treba da razmišljamo svi. Mi smo u našoj agenciji postavili 5 suštinskih vrednosti za koje mislimo da svako ko tu radi ili sa kojim radimo treba da ih ima. To je integritet, vedrina, znatiželja, pristojnost i poštovanje različitosti. I sad pomislite da neki čovjek koji ima te osobine, da ima lični integritet, da je vedar i da je optimista, da je znatiželjan, da je pristojan i da poštuje sve nas i sve vas u vašim različitostima je čovjek sa kojim bismo volili svakako da se družimo. E sad, ovo je jedna lepa slika, moram sad da malo stanem tu, jer kao dečak sam, kao i svi vi, imao neku od knjiga koju sam čitao koja je bila nešto kroz šta otkriješ zapravo ceo svet. To je nekome Demian, Hesse ili Selinger, ne znam danas šta je, bar je tako bilo pre 20, 30, 40, 50 godina. Meni je to bila knjiga grčkog pisca koju vam preporučujem da pročitate, Nikosa Kazantzakisa, Život Aleksisa Zorbasa, po kome je snimljeni film poznat kako Janisov 60. godina. I ona je počela rečenicom: najveći dobrotvori u životu bili su mi putovanja i snovi. To je nešto što sam tada zapamtio i mislio sam da je to u stvari dobro određenje puta koji svako od nas ima u životu, da mu zapravo putovanja i snovi budu te dve tačke koje mu pomažu da stvori svoju životnu priču. I na kraju krajeva, kao što kaže Šekspir, mi smo građa od koje se prave snovi i sve ovo što radimo na neki način su neki ostvareni, realizovani snovi o kojima smo negde, koji smo videli nekim putovanjima ili o kojima smo samo u nekom trenutku, u kojoj smo u nekom trenutku prosanjali. Tako da u McKenu postoji jedna dobra na svetskom nivou rečenica truth well told, znači da je ono čime se mi bavimo istina, ali koja je dobro rečena. Ja bih rekao također da je ono čime se mi bavimo, da su to na dobar način ostvareni snovi. I naravno, u ovom poslu najvažnije je da imamo tim. To je jedna lepa reč i svi volimo da čujemo da naš tim pobeđuje. Tim su ljudi, za razliku drugova koji su slučajni uzorak, tim su ljudi koji ste vi sami odabrali, koji moraju da budu uspešni u različitim znanjima, da budu komplementarni, da budu kompetitivni, da budu pristojni, vedri, znatiželjni i da hoće uvek nešto više. I kad tim pobeđuje, ja mislim da se svaki čovjek osjeća najbolje u životu. Ćirilicu sam ovde stavio, pošto smo ovde, ovo je omot jedne ploče koju smo mi izdali pre 40 godina na Ćirilici i mislim da je prosto važno da u svemu što radimo sačuvamo trag onoga, ne identiteta, nego prosto jedne prošlosti koja je u svima nama. Ja lično pišem latinicom, ali se trudim da u ovom našem
poslu i uvek razgovaram sa našim copywriterima, art direktorima, zašto nešto ne iziđe na ćirilici nego sve latinicom. Mislim da je veliki zadatak svih nas da ćirilicu sačuvamo ne samo u nekim udžbenicima ili samo u azbuci, nego prosto i u nekim porukama koje ljudi vide. Zato što mislim da je lepota toga da smo, da imamo dve azbuke, i azbuku i abecedu, da zapravo možemo bez problema da pišemo na dva pisma, mislim da je naša velika prednost i da treba da se bavimo da to što je naša prednost sačuvamo, a ne da zapravo ćirilica nestane. Ovo je jedna isto reč koju naravno svi vi koristite i svi mi koristimo kad se bavimo podacima i kad analiziramo, srčujemo, imamo onaj big data ispred nas i tako dalje, dolazimo do insajta, a insajti onda pomeraju stvari zato što iz insajta izlazi naše razumevanje. Insight i uvid, naravno ista stvar i lepo je što ta reč uvid, znači da vidite nešto unutra, isto je kao insight, isto praktično znači da vidite kakva je unutrašnja dinamika stvari. Na ovoj slici je Sveti Toma koji je stavio prst u Hristove rane, a Hristos mu je rekao, ti si video pa si verovao, ali su blaženi oni koji nisu videli, a veruju. Tako mi smo u toj drugoj priči. Mi znači onima koji nisu videli, na osnovu uvida koji imamo u stvari, moramo da nešto predstavimo tako da u to poveruju. Znači, na početku svega što radimo je uvid, iz tog uvida kroz kreativnost nastaje ideja, iz ideje nastaje priča, a iz priče nastaje vera koju ljudi imaju u ono što želimo da kažemo. Francuska, zbog toga što, kao što vidite, dobar slogan može da živi 230 godina i da danas postoji isto tako, zato što je pogodio tačno ono što je trebao da kaže. Sloboda, jednakost i bratstvo su bili tema 1789. i tema su i danas, i bez obzira što ste svi vi za ovo čuli, zapravo ovo je jedna suštinski poruka koja je ohrabrila ljude tada, a treba da ohrabri i danas nas, da zapravo svemu što radimo shvatimo da su sloboda, jednakost i bratstvo jedina stvar koja i društvo i sve nas može da pokreće. Ali interesantno je kod ovdje u Francuskoj vidite da ovako nešto stoji na svakoj pošti ili na nekim potpuno nebitnim mestima. Shvatite kolika je snaga zapravo jedne poruke koja je na dobar način saopštena i smišljena. Kao što vidite, H znači da se bližimo kraju ovoga današnjeg predavanja. Hrabrost, mislim da je to nešto što je u životu zapravo najvažnije i u ovom poslu, hrabro braniti svoj stav, stati iza toga što mislite, čak i ako je s druge strane neko veći i snažniji od vas, ili neko koji ima mišljenje koje je mnogo koji ima mnogo veću ukorenjenost u društvu, znači morate da se uvek borite da nešto što je drugačije hrabro saopštite, a u poslu za mene je uvek bilo interesantno kako hrabrost da se negde otisnete je uvek podržana od celog kosmosa. Imao sam uvek osjećaj kad nešto se brinete da uradite, ništa se ne dešava. Kad ste oprezni, prosto na neki način ništa se ne pomera oko vas. Kad jednom hrabru nešto krenete, onda odjedanput se malo kosmos ceo nagne i pomogne vam. Nekoga sretnete, otvori se neka dobra ideja, neko vam napiše pismo koje vam nije pisao proteklih 20 godina i odjednom kao da sve počne da radi za vas. Znači, kao što je rečeno, ono, odvažne sudbina u stvari nagrađuje, tako mislim da je hrabrost nešto što uvek treba da bude naša suštinska opredeljenost u stvari koje radimo. Zašto to mislim? Ima lepa reč koju je rekao William James, filozof američki, koji je napisao, prosto u stvari nije napisao, ali govorio o pravu koju čovjek ima da veruje u stvari, da pokreće, da ne sumnja, nego da veruje. On je rekao da je mnogo bolje biti obmanut nadom nego biti obmanut strahom. Drugim rečima, rekao je krenite u neke nove stvari, pa i ako one ne uspeju, imali ste nadu da ćete tamo doći, i ako ste bili obmanuti na tom putu, tom nadom, nema veze, probali ste. Ako imate sumnju i strah, niste nikad ni krenuli, pa ta obmanutost u stvari vas nije nigde dovela. Naravno, ovaj posao je posao koji se radi celu dan i celu noć. Kao što smo videli iz prethodne noći, to nije samo rad, to je i dosta dobra zabava, tako da baviti se marketingom znači sve vreme i neprekidno prolaziti kroz rad i kroz zabavu, upoznavati ljude,
biti na drugim mestima, prosto imati ceo svet na dlanu i zato je to jedno od verovatno najlepših zanimanja koje čovjek može da ima. I ne samo najlepših, nego i najvažnijih, jer imam utisak da u svemu što radimo uvijek treba da postavimo stvar kao da ono malo što radimo ovde zapravo može da ima uticaj na ceo čovečanstvo. Mislim da uvijek treba da budemo rukovođeni time da sve što je za nas ovde, kako god nam izgledao nebitno, jednostavno za danas, zapravo ima utisak za dobar, u stvari, kako se to kaže, impact, odnosno dobro rješenje za ceo svet. Evo, neko od vas će možda iz ovog događaja danas i juče odneti odavde neku malu informaciju koja će možda biti suštinski važna za nekog koji će se sresti na nekom drugom mestu kugle zemaljske i koja će imati neku važnu stvar, preneti neku važnu misao, poruku celom svetu. Mislim da treba uvek da znamo da smo mi deo, kako da kažem, jedne grupe od 7-8 milijardi jedinica i da, mislim, sve što radimo treba da radimo za sve, kao što radimo i za svakog od nas. Na tom putu imamo ozbiljnu opasnost danas da proizvedemo veliku količinu besmislenih stvari. Sad, pošto se danas proizvodi jako mnogo sadržaja, onda je važno da taj sadržaj ne bude sadržaj bez sadržaja. Reč content koja je vrlo popularna danas je dobra ako govori o ideji koja je onda, kako da kažem, oplemenjena sadržajem oko nje. Ako imate samo sadržaj, a nemate ideju, onda imate junk, znači imate nešto što u stvari ne služi ničemu, a ono što mi danas radimo, u svemu što radimo postoji velika opasnost da ćemo proizvesti mnogo te duhovne plastike, znači mnogo stvari koje u stvari samo zagađaju svet, a ne čine ništa, ne čine ga boljim. Tako da u tom smislu ideja je najbolja odbrana protiv junka. Kao što znate, posle ovog slova dž dolazi slovo i š, hteo sam tu sebe da stavim, jer svako od nas... Svako od nas, hvala vam, svako od nas je neka ideja i onda ceo život u stvari služi da tu ideju ispunimo nekim sadržajem, a ja mislim da nisam odavno video bolji naslov nekog skupa nego što je bio ovde na Vivaldi forumu, why not? Ja mislim da je upravo why not sve ono što treba svakog dana sebe da zapitamo, zašto ne bih uradio i nešto što će biti drugačije od onoga što drugi radi. Hvala vam lepo. Hvala, hvala. Jer imam, mislim, prošao sam bolje nego York, to je dobro. To je zato što sam ipak došao. Jer imate neko pitanje možda? To je uvek najlepši deo. Obično kod nas niko nema pitanja, u Srbiji je to poznata stvar. Tako da predlažem Srđana da on kao ipak organizator. Izvolite. Pozdrav svima. Moje ime je Vojislav iz marketing tima Balkan Beta. Izvinjavam se što se obraćam ovako s terase, ali smo malo kasnili pa smo iz restorana direktno seli ovde. Ja pokušavam da dobijem jedan odgovor tokom cele ove konferencije i mislim da nisam dobio, a baš je možda dobro što ste vi ovde i što ste verovatno odobravali veliki broj raznih ideja u svojoj karijeri, jer ste i vodili velike firme. Moj je nekako utisak da... Ovde je većina ljudi verovatno došli iz nekih kompanija. Svi oni rade u nekim velikim timovima, međutim, kada se priča o tim nekim smelim, odvažnim, drugačijim idejama, ovde slušamo uglavnom ljude koji su neki preduzetnici, da kažem, i koji su više sami sproveli te svoje ideje na neki način samostalno. Tako da je moje pitanje otprilike, ima li mesta za takve ideje u kompanijama, ima li smisla uopšte pokušavati u velikim sistemima uvesti neke why not otkačene, lude ideje ili prosto je to jako teško izvesti? Jer upravo ono ste me asocirali sa vašom pričom, financije vam obično kažu ne za nešto, pravna služba vam kaže ne, direktori starog kova koji vode te firme obično nisu za takve ideje, tako da kao ima li mesta
tim idejama u velikim kompanijama bi bilo moje pitanje. Hvala. Pa ja mislim da prosto najveće kompanije na svetu koje postoje dokazuju da ima. Ako pogledate sad najveću kompaniju momentalno na svetu, Teslu, ona, em što ima tu prednost da ima za ime našeg, ajde da kažem, najpoznatijeg Srbina, osim toga nastala je na ideji koja verovatno nije bila u tom trenutku nikome naročito bliska. Ajde da pravimo električni automobil u vreme kad ga niko nije pravio. Ili, na primjer, dalje ovo što se radi sa Space programom Maskovim, ili Apple, koji isto nastao kao jedna neobična ideja, kao ajde da dizajnom napravimo, da dizajn bude u stvari nešto što u nekom high-tech produktu ljude motiviše da ga kupe. Prema tome, mislim da su sve velike kompanije upravo dokaz da su nastale na velikoj ideji. Mislim, ideji searcha kao što je Google ili ideji da zapravo možete da prodate nešto izvan radnje kao što je Amazon i tako dalje. Znači, mislim da ima naravno prostora za to, ali kao što ste i sami rekli, a ja sam to ovde stavio isto kao, mislim, svoju možda najveću frustraciju u životu, velika većina ljudi je sklona da prosto pronalazi sigurnost u tome da radi stvari na način koji su do tada rađene. I naravno da u svakoj kompaniji koja uspe nešto da napravi, ta filozofija da ne postane da, da kultura ne kultura postane da kultura, jeste u stvari ključni način da ta kompanija u stvari uopšte i preživi. Mislim da sve one kompanije koje ne mogu da iziđu iz toga, ne mogu i da napreduju. Tako da, odgovor na vaše pitanje, mislim da u kompanijama koje mogu da se razvijaju, jedino taj način, znači da se ideje događaju kao kod preduzetnika, jedino je to način da one zapravo mogu da se razviju. Izvolite. Dobar dan, Dunja Ivanović iz Medigrupe, znači spoj medicine i marketinga. Htjela bih da vam se zahvalim što ste nas negde podsjetili na značaj širine, poezije, slučajnih susreta, jer pogotovo, evo ja sam neka srednja generacija, se svi mi trudimo da hvatamo korak sa digitalizacijom, search engine marketingom, društvenim mrežama i zapravo smo prethodno dva dana možda, ili je to moj utisak, najviše slušali o značaju Instagrama, nekim lepim primjerima i tako dalje. I sad, evo jedno ovako usputno pitanje. Svoju ste agenciju pre puno godina nazvali Idols and Friends i mislim da smo dobili mnogo nekih tragova kako je došlo do tog imena. I da li je danas realno došlo vreme da se ime promeni u Influencers and Followers? I šta je razlika? Pa dobro, ja sam tu svoju agenciju nazvao Idols and Friends zato što sam imao prethodnu grupu koja se zvala Idoli, ali to ime je bilo ime koje je došlo da, tako, mislim, nismo mi stvarno mislili da smo Idoli. Sad da se ta agencija zove sad danas Influencer and Followers, nije loše, ostao bi to IF, koje sam ja kad smo to pravio Idols and Friends, ja sam mislio šta sve to IF može da znači, pa mi je bilo, ajde sad engleski je tu bio zgodniji, može znači ideas and facts, znači može da zna, znači da imamo, da se bavimo kreiranjem ideja zasnovanim na tome kako tumačimo stvarnost. Mislim da ne, u stvari da vam kažem, da odgovorim na ovo pitanje, mislim da je pitanje influencera pitanje nečega što u ovom trenutku bitno, ali mislim da za 5-6 godina više neće biti tako bitno kao što izgleda danas, pošto mislim da se internet tako brzo razvija da prosto je pitanje veštačke inteligencije mnogo važnije pitanje nego što je pitanje influencera i da će pitanje toga kako veštačka inteligencija ocenjuje stvari za 5-6 godina biti nešto čime ćemo se mnogo ozbiljnije suočavati nego sa, mislim da su influenceri, aj tako da kažem, što vidimo i u životu posljednjih 4-5 godina jedna suštinski prolazna pojava. Ali to sve kažem zato što mislim da smo i svi vi, a naročito vi koji ste mlađi još, vrlo na neki način srećni što živite danas, pošto mislim da će ta promjena etapno stvari biti ogromna. Mislim da za 10 godina ćemo biti stvarno, kad bi se sad vratili na ovaj dan, začuđeni šta će se sve dogoditi, pogotovo u oblasti kojim se vi bavite. Mislim da su tu čuda na pomolu, tako da ako ne nestanemo, mislim da ćemo da napravimo čudesne stvari.
izvolite. Srđan, ako može sledeći put, ja bih volao kao i profesor Kusturica da imam ovaj događaj u 8 uveča, ne u, ovaj, ne u petak poslednjeg dana u 11 prepodne. Dobar dan, hvala na jednom izuzetno inspirativnom razgovoru. I htjela bih da vas pitam, moje ime je Biljana Jovanović, ja sam preduzetnik, ja sam vlasnik i generalni direktor modne kuće Luna, ja dolazim iz modne industrije. Ono što mene interesuje, recimo, vi kao kreativac, kao neko ko stvara sjajne ideje, predloge, imate ideju u koju verujete da je sjajna, da je fenomenalna, da je nešto što je možda najbolje što ste uradili i prezentujete klijentu koji to ne vidi. Šta onda? Kako reagujete? Kako se postavite u tome? Vi imate taj osjećaj da je to sjajno, a druga strana ne. Pa, znate kako, mislim, prvo čovjek mora da često vas osjećaj prevari za početak. Mislim, često mislite da je nešto sjajno što posle u stvari ne izdrži taj vremena. Neke stvari za koje mislite da su sjajne i nisu toliko sjajne. Hoću da kažem, moje osjećaje u takvim situacijama koje su česte, da pre svega još jednom sebe preispitam i kažem, ili tim koji je to radio, da li je to zaista dobra ideja kada je ona druga strana ne vidi. Pošto obično nešto što je velika ideja je nekako nešto što svi prepoznaju. Tako da u tom kontekstu, naravno, to govorimo o idejama u komunikaciji. Što se tiče ideja u nastanku nekog produkta ili tako dalje, to je već druga stvar. Tu, mislim, su velike ideje nešto što ljudi obično ne prepoznaju. Prepoznaju samo oni ljudi koji ih izmaštaju. Ali kada je u pitanju komunikacija, mislim, moje iskustvo jeste da kad dobro ljudi ne prepozna da je to dobra ideja, to obično i nije dobra ideja. Zato što dobru ideju svi odmah vide na prvu loptu i znaju, wow, to je bio, kako se nisam... Znači, dobra ideja, vraćam se na ono što je jednostavnost i ono zašto kažete, kako se ja ovog nisam setio, kad je toliko jednostavno i svima vidljivo. Eto, to je ono, evo ovde, recimo, Miša, pa sad je, recimo, pričali smo to juče, nije sve jedno, recimo, kampanja za Nektar je ta velika ideja, znači, pomislite, možda kako se ja nisam setio da to bude to. Tako da, eto, pomislite da li je dobro, probajte se ljudima. To je isto i ono kao kad neko kaže za nešto što gde vidi neku grešku, pa kaže, ma neće to niko da primeti, nema veze, ajde uradimo. U stvari svi primete, mislim. Znači ono što je veliko je svima primetljivo. Dobro, hvala vam lepo. Bilo mi je stvarno zadovoljstvo i naravno vrlo mi je stvarno imponuje činjenica da nas ima ovdje oliko, biti posljednji dan posle žurka još na ovom ovakvom predavanju je stvarno teška stvar, tako da u tom smislu hvala vam svima.